Mario, šta igrate? Jel igrate? Jel igraš Dario sad? Pa igram, da. Ti? Karpo se. Na kojem se ono? Pa ne znam, a to ćemo više potizati. Bernard, jeste gotovi? U paru se još sad. Znači, mali Bernard je Mario, gledaj lopticu. Gledaš gore, pa neće pogoditi. Moraš pratiti lopticu, znaš, zato... Ja ne vidim, ja sam danas kontu da ne vidim. Pa ne, ali... Pa ne, ali... Evo, ne, nekdo iz pošte sam imao. Pa da sam vidim lopticu. Gde su lopticu? Thank you.
pa čitaš i naš